I zdravstvo, mi smo Duli i dobrodošli u klip i danas ćemo malo da se zezamo na Snapchatu, tako da možemo da krenemo. Kao što možete da vidite, znači ovdje, sada kada zadržim, imam dosta stvari što mogu da menjam na mojoj faci, tako da prema što krenem samo da kažem da će ovo biti ujedno i prva i posljednja epizoda ovoga, zato što ja znam da ću da se skidam ono do bola, tako da možemo da krenemo. Inače, što se tiče Snapchata, imat ćete dole kako se zove na Snapchatu, tako da možete da me zapratite. Okej. Kao što možete vidjeti, znači ovdje stvarno ima svašta. Ići ćemo redom da probamo. Dobro, ok. Idemo dalje. Da vidimo šta je sad ovo. Ovo je katastrofa. Nećemo. Ovo je najče. Zdravo svima, ja sam Dule. Dobro, došli u novi klip. Ok, ovo nije loše. Ovo je malo retardirano. Ovo ćemo da snimimo za kasnije. Vidjet ćete zašto. Ok, da vidimo ovo kako je. Ovo je malo bolesno. Da vidimo ovo. Šta? Dobro. Ne kontam. Da vidimo ovo. Ovo je dobro, ovo mi se sviđa. Ovo mi se sviđa dosta. Da vidimo ovo, šta je sada. Šta je, brate mili, ovo. Ja sam Dule. I samo snimam BTS 2. Ajde, zube, brate. Kako ste dobro uradili. Ok, idemo dalje. Kako je ovo dobro? Čekaj. Wow, kako je ovo dobro. Idemo dalje, da vidimo ovo. Ovo smo zajebani. Dobro, ovo ništa posebno, da vidimo ovo kako je. Joj, bože. Ja ne znam kako mi vama izgleda na kameri, ali... Čekaj. Ovako. A vidi koja fora, kada pomeri glavu gori, oj bože. A vidi o, glupo izgledamo što su radili, znači, vidi o. Trebao si ba, ja sam Dule, dobro nije imao kao facu stvarnosti, ono. Idemo dalje, ovo nije loše, sviđa mi se. Poslije ću da vam kažem na kraju šta mi se najviše sviđa. Da, ovo je retardirano. Inače, ovo je dosta dobro, sad ćete da vidite. Ovo znači to sam se slikao sa nekim likovima, na koje sam naleteo. Čekaj. Čekaj, ovo kida. Nećemo ovo suše retardirati. Prosti ga, ja sam Dule. Okej. Ovo su ostale likove što sam se slikao. Sa nekima na skupu, sa nekima ovako. Što su mi streli na ulici. Ček da vidimo ovo. Prosti ga, ja sam Dule. Dobro. Kako faca stoji oči ništa. Ovo mnogo mi se sviđao. Čekaj da vidimo dalje što ima. Vidio. Sad ću sam pokažem ovo ovdje i ne vjerujem da ću da snimam više od nekih 5-6 minuta zato što ne mogu da se smijem više od 5 minuta zato što boli će me stomak. Čekaj da se vratim ovamo, znači ovdje zadržimo. E da, inače što sam se slikao sa pekim, moram da mu pokažem. Pogledajte ovo, provalite ko je Dule, misli ko je pravi Dule. Ovo je znači mnogo, ali mnogo dobra fora. Inače, kao što možete vidjeti na Pekijoj faci, znači je moja zapravo faca, a ova moja faca, ono, normalno kako se slikao. Tako da pogledajte kako Pekiju dobro stoji moja faca, znači ono, samo da sam ubacio ovako, da sam stavio Pekije, ne biste provalili da je to Pekije, nego biste mislili da sam ja, zato što ono, dosta je dobro Snapchat aplikacija odradila to. Da vidimo sada ono što sam odložio malo pre, nisam pokazao, idemo. Novo sam ljud. Okej, kako je ovo dobro. Inače, nije mi sad nešto mnogo smiješno, ali juče kad sam probao, znači ja sam lako smeha kada sam gledao. A vidite, zato što skijenje nije dobro, pa zato se ne vidi kako treba ću da ide. Ovako, okej. Ljud sam na hitere. Ovo je jako sviđa. Nije loš ovako. Čekaj vidimo. Ovako. E, okej, ovako da bude. Zamislite, stavim ovako na profil, dobrate mili. Ja ne znam da li vi zapravo možete da vidite. Ali, mnogo su dobro uradili. Moj brat Peki kad je ovo pokazao ćalu, znači on se zacenuo čovjek. Kada je video ovo, kako je dobro urađeno, ali nekako, kada bi birao između, pazite, između ovog i ovog efekta,
Pa ne znam, ovaj jeste dobar zato što može da zameni bilo koju facuček da se vrati. Dobro, sada sam normalno, okej. Okay. To je bilo to što se tiče ovog zezanja na Snapchatu. Nadam se da vam se svidjelo, tako da to je bilo to. Ono što ste gledali ovaj klip, ovo će ujedno biti prvi i posljednji klip koji će biti vezano za Snapchat aplikaciju. Tako da neću više se zezam zato što mnogo bih se smeo da snimam još i da vas ne smaram više. To je bilo to. Hvala što ste gledali ovaj klip i vidimo se.